Anatoliću, dobro jutro. Danas je 2. oktobar. Da. Iskoristili ste, pobegli, ja tako kažem, 7 dana da malo odmorite, vratili ste se. U međuvremenu se dogodilo tu i tamo po nešto interesantno, pa bih želeo da malo popričamo o svemu tome. Počet ću najpre, ajde, od nekih lepših i lakših tema. Sve ovo polako ulazi u završnicu, glavna staza je pri kraju. Sad se radi ova zidina. Otprilike sve pri kraju, da nije bilo te kiše, dakle, ovo je prvi radni dan u ovoj nedelji, nije se radilo ni na toj glavnoj stazi, niti na ovom zidu, tako da će završetak biti verovatno naredne nedelje, već bi bilo gotovo, ali eto, mi smatramo da je već kraj, dakle, to je još nekoliko dana, mi ćemo doraditi tu, gde su ostali još neki delovi da se spoje i naredne nedelje bi to trebalo da bude definitivno kraj građevinskih radova na parku. Ono što ćemo raditi... Hvala finese, samo da podsjetimo klupe sa naslonom. Vidim ove predivne korpe za smeće ste postavili. Vidim da su i tu pokradeni neki šrafovi kao na mostu, kao što su vam bacili one korpe za smeće tamo, tako da evo prelazim na ili ću skočiti samo na drugu temu, kako se odbraniti? Teško. Ja malo pre sam u razgovoru sa nekim ljudima, tu prolaznicima, rekao da mi kao klinci nismo mogli da prođemo gradom, a da nam neko ne zatraži ličnu kartu. Valjda se toga sećate i vi. Da. A sada je moguće da ispišete parole po celom gradu, da porušite maltene celi grad, klupe, mostove, onu rasvetu na gazelija, da vas niko ne vidi, da vas niko u tome ne spreči. Možda smo mi pomislili da je, eto, se podigla svest, pa nije više potrebno da toliko milicionera ide noću gradom da obilazi, da spreči takav vandalizam, ali izgleda da nije. Eto, ostala je neka grupa koji i dalje želi to da radi. Mi smo više puta govorili apel i eto opet apelujemo. Moram da kažem da se taj broj smanjio i tih ljudi koji to rade i ta šteta koju nanose, ali i dalje tog ima, evo definitivno i dalje toga ima. Imali smo lomljenje onih stabala, što je takođe za jedan normalan mozak neshvatljivo, što bi neko lepo drvo polomio. Ovde smo imali sporove oko seče stabala, onih starih, da, bolesnih, a eto, neko uzme po ova nova, mlada, lepa stabla, prelomi preko kolena, ali eto, apel i poziv i MUP-u da i oni budu malo obazriviji, jer mi nemamo drugog načina. Dakle, naše je da to ulepšamo, postavimo, ajde da kažem, i u tim teškim vremenima kad nema para da smognemo snage da to uradimo, a neko to drugi treba da čuva, odnosno i svi građani. Dakle, gde god neku toku noći primeti da se nešto dešava, trebalo bi da obavesti MUP. Pa eto, na MUP-u je valjda... Da. Valjda mi smo pozdravili to da je MUP brzo reagovao i one retrovizore koji su im polomljeni na njihovim kolima, uhvatili su vinovnike veoma brzo, pa se nadamo da će vinovnici koji su počupali one vaše korpe za smeće takođe brzo biti pronađeni. Jeste, ali to je posljedica, dakle, već je nanešena šteta, već se sve to desilo, ali dobro je na kraju da ti ljudi budu uhvaćeni, da, eto, da toga budu, manje budu primereno kažnjeni i da bar dobiju neku opomenu, da znaju da to ne može da se radi. Kažem, dobro je da se bar to desi, ali bolje je da toga nema, dakle, da idemo na sprečavanju tih stvari, a ne na pronalaženju. Evo, gledamo ovde već ispisane ove nove klupe, da, Johnny, sponjeni neke štrafovi sa ovih korpi. Tako je, ja, pričali smo pre nekoliko meseci kada ovo još nije bilo tako lepo, pa sam ja rekao da se nadam da kada dođe kraj, kada sve to izgleda prelepo, da se to neće raditi, ali eto, izgleda da nisam bio u pravu. Mi nećemo dozvoliti da to izgleda ružno, dakle, mi ćemo popravljati, oni će to raditi, MUP će ih možda juriti, mi ćemo eto apelovati i vršiti te popravke, sanirati tu štetu koja je nanešena, ali
stvarno smatram da je to nepotrebno. Nepotreban trošak, nepotreban trud. Druga tema o kojoj želim da... Nismo samo nešto rekli, dakle, malo pre smo zastali. Tokom naredne nedelje će biti završeni te klupe, postavljeni te klupe sa naslonom. Da. Dakle, neko je hteo i klupe sa naslonom, normalno da ima i takvih klupa, sve... Biće na glavnoj stazi, tako, koliko sam razumio. Projektanti kažu da je za park primjereno ovo, a za tu glavnu stazu ono, sa naslonom. Dakle, biće i klupa sa naslonom. I ono, ulepšavanje će se dešavati tek krajem novembra, početkom decembra, kada će se tu zasaditi prelepo šiblje u raznim koloritima, raznim bojama i vidjet ćete da će stvarno to dodatno ulepšati park i da će biti prelepo, ali to je ono sadnja kada vegetacija malo zastane, dakle kraj oktobra, početak novembra. Pronašli smo sredstva i poziciju, jer je vrlo važnija ili važnija ta pozicija s koje će to da ide za ove klupe oko Jabučila, dakle tu idu polukružne klupe. Njih još 7 ili 8, tako da, eto, to će se tokom te naredne nedelje dešavati, eto, lepo. Sad, pre nego pređem na ovo pitanje, jeste pravili matematiku, koliko je sredstava komunalac uložio u sve ovo? Pa da, to je negde oko 10 miliona, mi smo krenuli sa onih milion dinara, pa je dodato još onih 5 iz ovaj, naše dobiti, dakle 10 miliona sa PDV-om, pošto i tu vidim da neko te cifre meša, dakle 10 miliona sa PDV-om, odnosno negde oko 8 ili po miliona, 20% manje bez PDV-a. Mi smo imali neke pozicije, dakle neko će sračunati milioni 5,56, mi smo na 8,5 bez PDV-a, dakle imali smo neke pozicije sa kojih smo mogli ovde da ulažemo, dakle to su oni građevinski radovi, dakle potreba mehanizacije, šljunak, tako da smo cement i taj građevinski materijal, tako da smo to vukli sa tih pozicija, pa je zato imalo prostora da potrošimo tih 8,5 bez PDV-a ili 10 sa PDV-om i namera je da jedan takav iznos izdvojimo naredne godine za onaj deo parka tamo. Vidjet ćemo kako će ići sa stablima. Je tu i radna snaga, s obzirom da je vaša. Neka borba, pare neće biti problem. Biće problem oko seče tih stabala, eto ima se najava da će to telima blokirati. Što mislim da je takođe nepotrebno. Ajde, verujemo malo projektantima, verujemo struci, pa neka oni odlučuju. A sećam kao seče na ova stabla da je ta odbornica, dama koja je očigledno kao zdravstveni radnik brine o bićima pa i biljkama, da je podigao glas. Međutim, oni koji se bolje razumeju to su rekli da to treba tako. Nedavno je ona tražila se dopuni dnevni red i da se govori o ovom parku. Nažalost, došlo je do incidenta, tako da gospođa iz direkcije nije bila u prilici da objasni detalje koje su oni želeli da postave tamo. Prihvaćeno je da se o tome govori, proširen je dnevni red, ali zbog onog vašara koji je nastao ispred govornice nismo mogli ništa da čujemo. Kako je vaš odgovor na sva ta pitanja ako su stigla do vas? Mi o parku govorimo svaki dan, ja mislim da smo možda i preterali. Neko nam je zamerio, ajde vi na 2-3 dana pa govorite o parku. Ja želim da što više o tome kažemo, želeo sam u početku... Mi smo upravo to hteli, da stalno govorimo svaku promenu, da ljudi znaju šta se događa. Tako je, da upravo znaju kako će to na kraju izgledati i da nema tih zabuna. Dakle, o parku možemo govoriti uvek. Ne znam da li samo na skupštini, govorili smo i na televiziji na početku radova, možemo sad govoriti, možemo ovde govoriti, nije ovo mali prostor. Možda negdje nešto i nije urađeno baš kako treba, ali na tako velikom prostoru desit će se jedan prelep park. Ja moram da kažem da je namera videći ti onu stazu, na glavnoj stazi gde prolazi onaj zid, ona nije idealno ravna, niti ovo treba da bude idealno ravno, upravo je to neko od nas tražio da to deluje malo staro, malo neravno, malo retro, ako se to tako retro, kaže. Retro, upravo, da. Tako da je to bila namera, ako je neko želeo da to bude sve pod konac, onda je on imao pogrešnu percepciju.
Ali rimske zidine su ovde, pa je moguće koncept taj. Upravo je to tako trebalo da izgleda, tako je zadao Zavod za zaštitu spomenika. A šta, to je bio jedan od prigovora? I to opet da ponovimo, ovo je zemljište kojim gazduje Zavod za zaštitu spomenika i mi moramo njih slušati, jel tako? Oni su gazdi i domaćini, tako da ja ne znam šta da vam tu kažem. Mislim da je park prelep, tako misle svi koji su ovde prošli i koji su mi se obratili. Sad, ne sporim da možda neko je hteo da kaže da to nije u redu, pa nije imao hrabrosti da mi prijavi. Imate neki odgovor javno ovako na njene primedbe? Ali je veliki broj ljudi ovde prošli i čestito mi kaže da svaka čast, ovo je prelepo. I ja upravo tako mislim, evo to neka bude odgovor. Ovo je prelepo, ja ne vidim razloga da se oko toga sporimo. Ako je priča o izborima budućim i poenima kod građana, postoje drugi načini, postoje druge stvari oko kojih se može sporiti i koje se mogu kandidovati da se pridobiju građani. Ovo je prelepo i ne verujem da neko pričajući da je ovo ružno može da dobije neki glas. Čak i je Bučilo bio tema. Ja znam da je Zoran Mojsilov rekao da se vraća u martu ili aprilu kada će sve ovo biti završeno i da on kao umetnik ima svoj neki koncept i svoj neki način razmišljanja i rada, tako da, da treba ga... Da, tu je trebala da bude fontana i to je stajalo u projektu. Onda je Zavod za zaštitu spomenika dozvolio izmenu, dakle to nismo radili, mi nema nikakve veze sa komunalcem, ako neko želi kroz to da pogodi komunalac. To je bio dogovor turističke organizacije Zavoda za zaštitu spomenika i gospodina Mojsilova. Ljudi su, eto, misli da nešto... Ali sve je besplatno, koliko sam ja razumio. Da, sve je besplatno, jest, to stoji, ali je, eto, oni su smatrali da tu jedna umetnička skulptura u kamenu neće smetati, da će samo oplemeniti ovaj prostor, i to je njihova odluka. Eto, kad se to završi, vidjet ćemo kako će to izgledati. Gospodin Mojsilov kaže da će to biti lepo, je sad. Lepota i u oku posmatrača, to znamo, jel tako, pa... I za kraj, ne mogu nikako da pronađem Elenu Petrović Vasić, moguće da je na odmoru. U kojoj fazi je zidina, kada bi trebalo bude gotova? Šta kažu? Zidina bi, kao što sam rekao, već bila gotova da nije bilo ovih dana, dakle još nekih 4-5 dana i tu će biti kraj. Ajde, eto, ta naredna nedelja. Zidina, ako je tako već zovemo, će izgledati kao što je ovaj sređen, već onaj deo je završen, dakle, da, ona kupola i ovaj deo koji prolazi kroz glavnu stazu. Ostalo je da se ovde završi ovo nadzidavanje i ta kruna od ozgo, dakle, još nekoliko dana, to ovi majstori bolje znaju, ali kažu da će tokom naredne nedelje završiti. Dnevno aktivno. I onda nastavljamo, dakle, da pored zidine dodamo zemlju, da to sve sredimo, nasadimo travu i da to izgleda kako treba. Dnevno aktuelno, odnosno čuo sam da za naredne dane najavljate još jednu investiciju. Da, mi smo raspisali davno javnu nabavku za jedan kamion specijalne namene, za jedan autosmećar, dakle prošlo je svo to vreme, nekoliko meseci nabavke, rok isporuke, nadgradnja, tako da u ponedeljak to vozilo treba da stigne. Radi se o vozilu Iveco koje već imamo, dakle, građani znaju one naše bele autosmećare. I to je investicija od 12 miliona sa PDV-om. Tako da, eto, ta namera da svake godine zanavljamo naš vozni park, pričali smo o tome, jel da mi bez toga ne možemo raditi, se ostvaruje. To je bilo zapisano kroz program za ovu godinu, to je bilo u onom programu četvorogodišnjim prilikom mog izbora. I mi to, eto, poštujemo. Kamion je plaćen, dakle, finansijski je sve završeno i čekamo. U ponedeljak ćemo snimati taj kamion i radovati se, bar mi se radujemo.